život svakome objasni. I ja mislim da je život jedna koncepcija koja nas čeka neko vreme da lutamo i ukoliko ne nađemo taj odgovor sami, na neki mekši način, onda naučimo težim putem. Da. Ali svako na tu adresu dođe kad tad, jer nema pravih promjena bez polaska od sebe i ta prava promjena je uvek u nama. Mislim, bez obzira šta se dešava, koje su okolnosti, kakvi su ljudi oko nas, šta je sa poslom, šta je sa svim tim, naš stav prema svemu tome je ključan. Znači, ništa nas ne može da polomi koliko mi možemo sami sebe. I ja mislim da je život ogromna odgovornost. Znači, pitanje je odgovornosti. Znači, mnogo je lakše prebaciti odgovornost na nekog drugog nego se suočiti sa sopstvenom odgovornošću i reći pa ne, zapravo si ti dozvolio i dozvolila da se nađeš u ovoj situaciji i sad ti to moraš da menjaš.